Poslednji dan u godini volimo da obeležimo i da budemo sa našim prijateljima, posebno dragim, sa članovima porodice. A kada ste sa ovakvim prijateljima kao što su prijatelji naši koji su došli iz Drugovca, Janojlići, onda je pravo zadovoljstvo raditi, sedeti sa njima, uživati i naravno uživati u njihovoj muzici. Ovo su braća Janolović, tri generacije iz Drugovca, koji su po prvi put u kompletu kod nas ovde, na naše veliko zadovoljstvo, i oni će se predstaviti i Smederevskoj publici, mada pretpostavljam da mnogi Smederevci znaju ko su oni, ne samo Smederevci, nego i čitava Srbija. Najstariji... Jovan Janojlić, da je? Jovan Janojlić. Vaš sin Igor. Igor i moj unuk Stefan. Pretpostavljam da je vama veliko zadovoljstvo što ste svi zajedno, što ste živi i zdravi i eto što možete da nastupate i da i uveličate ovo naše popodne pred doček 2022. godine. Da, ono što je meni zadovoljstvo, Milica, evo ti nisi htjela da odaš
to tajno sad tu našu porodicu. A naravno, ne bih da sve kažem. Da ne kažem sve, ali ja moram, jer ovo nije samo profesionalno druženje, već i druženje sa ljudima koje ja mnogo volim, izuzetno cenim i sa kojima se uvijek lepo družim, a to je porodica Janović. Jovan je moj teča, a Igor je moj šurek. Tako je, tako je. A ja sam teča Stefan. Tako. Da, tako da, eto, da smo se nekako umrežili, ali to je ta lepa priča. Za porodicu Janović ja sam čuo davno još iz tih čuvenja, iz priča da je uvek postojala ta ljubav prema duvačkim instrumentima, saksofon, klarinet i tako dalje. Onda sam upoznao Jovana kad sam bio mlad novinar još 90. godina, ne znajući da će, eto, da će onda mi bude teča. Ja sam oženio od njegove sestre sestričinu i od njegove supruge sestričinu i tako je to krenulo i izuzetno cenim njihov umetnički dar. Dakle, niste vi ovde zbog nepotizma, zbog njene lepe priče, da imaju tu porodičnu tradiciju fantastičnog nastupa na saksofonu. Igor je već internacionalno poznat, tako Igor je? Tako je. Sad kad ja hvalim, to izgleda tako da je, sad ja hvalim kao šureka. Konkretno, ljudi ovde u našem kraju sigurno i znaju za nas, ali eto, čisto da, to smo već i na drugim televizijama pričali, čisto da kažemo i našim vašim gledalcima, znači naša porodica, naša tradicija potiče još od Jovinog oca, mog dede Momira, a on je bio prvi egzekutor, kao što kaže Gvozden u onoj emisiji, od njega je sve krenulo i stiglo je do Stefana koji je, eto, četvrto koleno. Ljubav prema tom instrumentu, u to vreme to bilo potpuno, znači, vau, možda je deda bio drugi ili treći saksofonista stare Jugoslavije narodne muzike kod nas, sasvim slučajno. Stari čovjek je otišao u Beograd da kupi cipela za decu i onda je kupio saksofon. Kaže, ćale, bio je mali, kaže, misli, to su neke nove moderne čizme. Zoka zna tu priču, djelimično. I to je tako sve krenulo, nevjerovatno, da. Ali ima nekakvo muzičko obrazovanje, znači nije potekao iz muzičke porodice, jel da? Ili je bilo muzičara? Generalno, moj ćale obdaren je bio. Od njegove majke, dobro je pevao. Od njegove majke, njegove majka mnogo lepo pevala. I ćale me lepo pevao. I Ćale je jedno vreme svirao frulu. Posle frula uzao gitaru da svira i pevao. I ajde sa kolegom otišao u Beograd da nam kupi, mi mali deca bili čizme. Zimsko vreme, sneg, selo. Ćale otišao i sa tim kolegom i dolazi i nosi u koferu nešto. U ja mali bio, rekao, pevao. A vi se radujete cipela? Da, bome, čizme, zimsko vreme, deca. Neke nove, moderne. Moderno. Kad Ćale iznosi, šta je ovo? Nisam izdavao šta je to, koja je kakav to instrument, saks. To je početak 60. godina prošloga veka. Pa 59. To je bio, svirao je neki Rade Stanković, Miroševac, saksofon, tada u to vreme. Svirao je Jovan Stanović, okolina Žagubice. I iz Kučeva isto bio jedan kolega. Pa dobro, malo vrlo to. I moj ćale, u Jugoslavi, ali narodnu muziku. Saksofon je za džez, za zabavnu muziku, ali narodnu muziku, to su ti četiri čoveka koji su bili... I kažete mi, kako ste vi kao deca reagovali, kad ste videli kutiju veliku? Pa ja kad sam vidio tu i kad saksofon, ne znam šta je. Ne znam o čemu se radi, ne znaš ni šta je. I ćale je uzeo da... Ja kad uzeo da svira sam, onako, mi smo tek videli da je to instrument. I tako ćale je radio. Posimao sam ja starijeg brata, isto svirao harmoniku. Brat. I ćale je saobraćao nesreću. Ranije, pre vremena. Ranije i posle smo nastavili brat moj harmoniku i kaže, ajde, saksofon. I ja prvo. Je vas učio otac da svirate saksofon? Nije me otac učio, mene učio majstor Jovan Stanović. A dobro, kad ste bili mali, pretpostavljam da ste ono radoznalo s dečem. Pa da, to da. Uzimali instrument. Pa to gledali smo, da. Brat je stari svirao harmoniku i ja sam tako uz muziku odrastao. I ja sam posle nastavio saksofon tako u jednoj kući. Evo, moj Igor stigao da svira, isto i on saksofon. Stefan, evo stigao, El Poniče u jednoj porodici muzičkoj. Svaki dan slušaš muziku. Onaj kod, gde je kovač, otac, dede, mora i onaj da bude kovač. Kruška, gde će nego ispod... Naravno, to je mnogo lepa vaša života, priča i porodica. Eto, mi smo, eto, tako nastavili, moj Stefan će da produži lozu dalje.
Bože zdravlje i tako to ide. Da, mada možda kažemo, ja mogu da podsjetim na to da je Igor bio izuzetno talentovan i odnosno opismenjen. Da, opismenjen, da. Da, muzički, on je išao i u muzičku školu. Muzička škola kod nas u Smederu, tako je, u klasi pokojnog profesora Ivice Miloševića, kasnijeg direktora. I išlo mi je to onako dosta dobro, da tako kažem. Bio sam na dosta takmičenja muzičkih škola, republičkih, festivalskih nagrada i tako. Sve u svemu, zadovoljno sam to nekom pričam. Moj pokojni tast Milice, kad ima tu taj problem, kao ja zovu ga, pošto je on bio dobro i sa pokojnim direktorom škole. Simićem, da. U stvari, bivši direktor Jovica Milošević, izvanredni njegovi učenici, evo, pominjemo ga ovom prilikom. Znači, napušta muzičku školu, zato što je bio nevjerojatan talent. A u stvari, moram da kažem, da prekinem Zorana, muzičku školu me je u stvari upisao moj tečan, njegov pokojni tast. On me odveo, jer je moja sestra već bila njegova sadašnja supruga. I to je velika stvar, muzička pismenost za jedno dete koje živi na selu. Kako ne, velika stvar. To je velika stvar sada kada vratimo film i tako. Jovica je bio vrhunski pedagog, mislim, jedan u stvarno milion, stvarno šteta za čovjek. I dobro je vodio muzičku školu. Da, da, i dobro su deca i svi oni učenici koji pohađaju tu školu su izvanredni, zaista. Zato Igor je jedan od najboljih saksofonista trenutno u regionu. Nešto je moj, nema, ne, zaista jeste, to je činjenica. Dosta mi je on pomogao tako u to vreme, jer ja sam prošao tu neku, što se kaže, osnovnu školu i srednju muzičku, ali naučio me ono glavno, naučio me kako da priđem određenoj stvari, naučio me kako da vežbam, kako da radim. Ja sam to dosta dobro zapamtio i to prenosim sad i na svog sina, mada je on završio već nižu muzičku školu, on će kasnije o tome da priča. Stefan je muzički obraz. Da, da, da. E, da vidimo i to mladog Janulića, treće generacije, Stefana, koji je sa nama i koji je završio nižu muzičku školu. Stefane, čestitamo ti na tome. Stefan je odlučio jednostavno da bude deo te loze Janulića i da svira saksofon. I to je bila njegova odluka, tako Stefan? Da. Ti se odlučio, ja ću da budem nastavljač te loze Janulića, tako? I sviraš uspešno, vidimo da, Boga mi, to zvuči izuzetno kvalitetno. E sad, video si, tvoj dede je bio jedan od utemeljivača, ne samo saksofona, nego uopšte duvačkih instrumenta, tih duvačkih sekcija koje su nekad bile nama strane, rock and roll, jazz i to, a sada je Igor to nastavio kao utemeljivač ili nastavnik, nastavljaš te tradicije, ti sad moraš da to radiš. E sad, reci mi, koliko recimo iz svoje generacije ima momaka koji uopšte znaju šta je saksofon? Pa ima ih sad u ovom modernom vremenu, ima ih dosta, gledaju na YouTube i ti... I šta kaže? Pa ništa, svi mi čestitaju, kažu bravo. A ovo što zajedno sa tvojim dekom i tatom sviraš, kako na to reaguje tvoji drugari? Pa moji drugari svi su, da kažem, ponosni na mene. A da se vidimo malo na onaj nadimak za ekutori, kaže, šta to znači, kako ste dobili taj nadimak, kako je porodica dobila? Pa to nas pitali više puta. A prava je u stvari istina, interesantna. Istina je ta stvar. Ko će istinu, Jovan će istinu. Moj otac je u mlade dane bio mnogo dobar fudbaler, igrao fudbal. I ja sam igrao, Igor isto i on malo i to nasledno. To je ljubav uz muziku bila. Ljubav uz muziku. Znači sport i muzika. I moj ćale je mnogo dobro šutirao penale. I sad, egzekucija, zna se šta je u Amerike bila egzekucija. Izvrši od kazni. I u tim seljaci tamo kod, ko šutira onaj, a on kao egzekutor, egzekucija, kao 100%. To je tako počelo. Egzekutor i to je ostalo. Ali atraktivno. Atraktivno, ali to je prava istina. I svi vas poznaju. To je prava istina. Radim kod, znači nema potrebe da ste Janović. Naravno. Da, ali egzekutori, kad kažu to, znaju ko smo. Onda se zna ko su i šta su. Tu tradiciju egzekutora u futbolu nastavio ovaj mali Laza, mlađi sin, tako, on je vrstan futbaler, partizanovac. Isto i Laza, Stefan igra svi. Kamana, ali tako, Stefan. A Stefan, želiš li ti da nastaviš srednju muzičku školu i se eventualno muzičke obrazovne akademije? Planiram da idem sve do akademije. Kad završim osnovnu, onda u srednju, pa posle srednju akademiju. Lepo. A s obzirom na to da velike mogućnosti ima instrument na kome sviraš, hoćeš li da se oprobaš u nekoj drugoj vrsti muzike? Pretpostavljam, to bude neki izazov za sve mlade. Pa vidjet ću, probat ću da ostanem ovde u ovoj narodnoj muzici, jer to mi za sad ide dobro.
Ti si gurica, ali... Pa da, sviram normalno u muzičkoj školi i klasičnu muziku i to mi ide onako... Ti si muzički obrazovan i za tebe nema zime, odlično. E sad, da nam kažete malo, gde ste nastupili, kako ova godina prošla, nekako svi podlačimo crtu kada je posljednji dan u godini, kako je prošla, pretpostavljam da nismo zadovoljni i srećni, jer evo dve godine nekog, neke presije i... Pa, s obzirom da je ona prva kada je korona počela, baš bila katastrofalna po našu branšu, po muzičku, mislim, ova je malo bila, da ne kažem dosta, ali eto, bila je dosta bolje po nas, to će sve naše kolege, verujem, da potvrde i istu tu priču. Bilo je slavlje, porodični, bilo je svadbi. Pa jednostavno, nama je to u našoj kulturi, mi Srbima, i to teško da mogu to tek tako da nam izbace iz naše kulture. Mi volimo da živimo opušteno, da napravimo veselje, tako da smo mi tu uspeli da, što kaže, ponovo se vratimo našem poslu i nadamo se da će tako biti i u ovoj narednoj godini, da možemo normalno da živimo i da se normalno bavimo našim poslom. Da se vratimo normalno u životu i da budemo svi živi i zdravi. Da bude bolje da se vratimo. Tako je. Ono što želimo još da istaknemo, da vi ne nastupate samo u Srbiji, već i u inostranstvu. Jeste imali, je bilo takve svirki? Kako ne, bilo je dosta. Pa bilo je, u toku leta, znate kako, takvih svirki, pošto se mi bavimo tom narodnom muzikom, narodnim, opštenarodnim veseljima, kada je letnja sezona, uglavnom svi naši ljudi koji su van granica su tada ovde na odmorima, pa takva veselja budu ovde. Bilo je jedno, dva, tri odlaska van granica naše zemlje, zato što je to su bile ugovorene veselje pre početka korone. Imalo je dosta zakazanih sada u toku ovog perioda po Austriji, po Nemačkoj, međutim tamo su ove mere na snazi, pa je sad to nešto otkazano i sad smo u nekom takozvanom statusu quo. Čekamo šta će da se desi, jer tamo se menjaju te odluke na svaki 15-20 dana. I tako, kod nas zvanično funkcionišu veselja, sad znate kako, u zavisnosti od vakcinacije, od ljudi koji imaju COVID propusnice, ja sam baš prošle nedelje radio jednu Požicu, bilo je, počeli smo ranije da bi do 8 završili, međutim, na veselju je 80% ljudi bilo... Vakcinisano. Pa, mislim, zvanično sa sertifikatima da mogu da ostanu na veselju, da, ali... Eto, to je jedna lepa priča. Da, jeste, tako da vidim da to funkcioniše, ja mislim da su ljudi malo, još možda malo i u grču, još uvek ne znaju ni pravu priču na terenu, jer kad se neko odluči da sad u ovom trenutku periodu pravi veselje, mora dobro da se raspita šta kako, ali vidim da to normalno funkcioniše i mislim da smo mi kao zemlja za sada u dosta dobrom položaju za razliku od drugih zemalja u EU, pogotovo kad se radi o ovakvim vrstama okupljanja i kulturnim događajima. Lepo. Ono što moram da kažem, Milice, jako važno, kažu da postoje dva velika vaksera, provaksera u Smederevu, to smo ja i moj tečaj Jova, mi smo se vakcinizali prvi, ali tako? Da, da. I vakcinizali smo se prvi, četvrti put. Da, da, da. To smo obećali, ja i ti znam. Obećali. I četvrta, ako bude, i peta. I peta. Tako je. Ja moram da kažem još nešto, da čestitam i Deda Jovi i Igoru dobijanje unuke, odnosno čestice. Hvala, hvala. Rodila se naša Milica, Jana Ilić, posle Stefan i Lazara. Tako, vidit ćemo da li će ona da nastavi našu tradiciju, da li će da bude neki instrumentalista ili će biti možda pevačica. Pevačica, dobro. Ja sam to rekao, gore. Pevačica. Znači, vama sad nedostaje pevačica u orkestru i treba. Samo to. Polako da širite familijana, da bude da bude porodičan i da imate sve na okupu, naravno, a da ste talentovani, to nema, to se već nema zbora, to se već, je li tako, dokazalo ovoliko godina unazad. Lepo, ja vam čestitam, želim vam uspešnu i zdravu 2022. godinu i da vam se ostale sve želje, naravno da danas uveseljavate ovom dobrom muzikom i svim nastupima kao porodični duvački, odnosno saksofonistički tribing Jana Ilić, pa da čujemo i te dobre vokale, tako. Nadamo se da će Milica porasti što pre i da će, i pozdrav naravno za Bakaljiju. Hvala vama. Koja je bila sjajna pevačica, ili tako? I nju mora da pomenemo. Tako, i mi su također vama i vašim gledacima želimo i vašim kolegama želimo srećnu i uspešnu narednu 2022. godinu, da radite još bolje. I mi da vas sve češće vidimo kod nas u studiju i da budete uspešni, živi i zdravi, i to želimo naravno i vašim porodicama. I samo da pozdravimo tetka
Mirjanu i moju sestru Danijelu i Anđelu da slučajno ne bude posle. E, dobro. Pozdravljamo, naravno. Molim te. Sve gledalce pozdravljamo i sve ljubitelje saksofona i duvačkih instrumenta. Da vidimo kako oni sviraju, tako. Tako je. Da vidimo kako svira naš porodični trio Janojlića, koji je i već međunarodno poznat. Thank you.